ponovo radimo ono pucanje ustima. Mislim da ću staviti sjaj jer se ovo očajno izgleda. Morala sam staviti ove uši jer mi kosa ulazi u sjaj. Uiii. Gledajte sad mađiju. Direktno u palac. Bombi. Moramo ga ovako zategnuti. Sad ću vam se nabijem u kameru da bi čuli. Idemo još jednu. Imamo vremena. Sad sam se već izveštila. Više se ne davim.